Kako to obično biva, jedno vodi ka drugom, pa je tako mene sve ono što sam čitala o upotrebi metala u bašti dovelo do nove teme, a to je upotreba magneta u iste svrhe. I u međuvremenu sam nabavila različite oblike ovih magneta, kao i dimenzije. Neki su sasvim mali, ali izuzetno snažni. Neki su ove srednje veličine koje podsjećaju na bateriju i imam i ove koji liče na neke pločice. I planiram da i njih upotrebim u vrtu i to tako što ću ih postaviti ispod određenih biljaka. Naime, ono što sam čitanjem zaključila je da su ljudi eksperimentisali sa svojim povrćem pre svega, ali i ukrasnim cvećem i došli do zaključka da upravo upotreba ovih magneta može da doprinese bržem razvoju biljaka, ali i oporavku ukoliko je neka biljka oštećena ili iz bilo kog razloga usporenog rasta. Da bih to proverila, ja ću zasaditi papriku, novu turu paprike u još jedan boks, premda je sada već jun mesec. Paprika je odavno posađena, međutim, rešila sam da isteram još jedan rasad kako bih u stvari proverila ovo što sam čitala upravo o magnetima. To znači da ću, u jedan prostor postaviti, zasaditi sve ove biljke, ali ću ispod dve, i to tako da budu usmerene jedna na sever, druga na jug, staviti dva magneta. Iskoristit ću ova dva srednja koje liče na malu bateriju. I s obzirom da magnet ne sme da se ovlaži, morat ću da postavim u ove vrećice u kojima se inače čuva seme. Znači, tu će biti bezbedni od vlage, jer je to zip vrećica koja ne propušta vodu, ali za svaki slučaj ja ću ovu ubaciti u još jednu. Da ne zaboravim i ovo mi je bilo vrlo zanimljivo. S obzirom da gajim pčele, pročitala sam da magnet može da bude od koristi upravo i pčelama. To jest, ukoliko se ovakva magnetna traka postavi širinom celom sa prednje strane, odnosno ispred ulaza, ispod ulaza gde ulaze pčele u kuću, kada se umorne, iscrpljene, vrate posle napornog rada, one pređu preko ovakve magnetne trake, koja posluži kao neka vrsta dezinfekcione barijere. To me podsjetilo na one otirače koji su bili natopljeni različitim dezinfekcionim sredstvima tokom pandemije COVID-a. Znači, pčele u stvari prelaskom preko ovih magnetnih traka se čiste, pa kažu da kada se kasnije upoređuju te košnice kod kojih je stavljena ova magnetna traka i one gde to nije bio slučaj, da kod onih drugih se češće i u većem broju javljaju bolesti kao što je recimo varoa. Da li je tako ili ne, ja sam traku nabavila i postavit ću je na jednu ili na dve košnice, vidjet ću. Na onih preostalih 8-9 koliko ih ima, neću ništa stavljati i na kraju ću i to uporediti pa ću vidjeti ima li istina u tome ili ne. A sada čekam još malo da zađe sunce pa ću onda da pređem na sadnju. Ali ovaj magnet je toliko lud, on zaista deluje kao neko živo biće koje ovako juri, toliko juri da se pripije uz nešto. Kako rekoh, upotrebit ću dva magneta i kao što sam onaj prvi ubacila u kesicu, isto to ću uraditi i sa ovim drugim. Jer magnet mora da ostane suv, zaštićen od vlage. Da bi to bilo 100% sigurno, jedna kesica ide u još jednu. To ću zatvoriti i sve to postaviti u zemlju, da ne kažem posaditi. Ovo je taj eksperimentalni boks u koji ću postaviti magnete. Kako je sever tamo, jug tamo, to znači da ću po dijagonali da stavim. Ovde će mi biti jedna sadnica. To je to. A ostale
će ići bez ičega, na standardan način. Kako to da imam jedan boks koji je prazan u ovom periodu? Razlog je što je ovde bio luk. Izvadila sam luk, ubacila sam novu zemlju, jer paprika za razliku od luka traži bolji kvalitet supstrata. I eto, očas posla, nova kućica i nove biljke. Ovde sada postavljam sistem kap po kap, jer paprika zaista voli vodu, a ovde je u toku čitavog dana izuzetno jako sunce, tako da ako želim da mi paprika izdrži i do sledećeg vikenda kada dođem, a kamoli do toga da donese plodove, morat ću da je zalivam. Danas je 15. avgust i ja sam došla da vidim kako su moje namagnetisane paprike, s obzirom na činjenicu da je danas, kao i prethodnih dana, temperatura vanredno visoka, ide do 40 stepeni, to je ono zvanično. I ne samo da je temperatura žestoka, već je problem i sa vodom. Naime, ovaj ovde kraj kuburi i sa vodom i ja imam i bunarsku i izvorsku vodu, ali je ovaj boks ovde postavljen tako da mu odgovara zalivanje gradskom vodom. I to je bilo podešeno da ide kap po kap jednom uveče u trajanju od 10 minuta. Međutim, bilo je restrikcija i ja sam se zaista plašila, s obzirom da nisam bila tu, šta ću zateći, ali kao što se može videti, one izgledaju veoma dobro, čak odlično. To tako nije bilo u početku. Naime, sporo su napredovale i definitivno nema razlike između ovih pod koje sam stavila magnete, ali se izgleda desilo nešto što je stvorilo magnetno polje unutar samog boksa. Kako god, one su počele i da padaju, pa sam zbog toga donela nešto da ih podbočim. Sad ovo su grane bagrema koji je bodljikav, pa ću se truditi da budem pažljiva. I ovu potporu ću postaviti na stranu na koju padaju, zbog toga što nisam ponela ništa čime bih vezala paprike, nego ću ih samo ovako nasloniti. To bi bilo sve što se tiče moje današnje intervencije i samo da bacim pogled na to kako papričice izgledaju. Evo. One su se same razbokorale i pretvorile u žbun bez da sam ih pincirala. Cvetaju i dalje, a kako rekoh, avgust je i temperatura je nenormalno visoka. Vidimo se kroz koju nedelju kada ovo bude spremno i za branje. Samo blic snimak kako izgleda paprika koja je eto od nedelje do petka rasla pod uticajem magneta. Usred avgusta i ovih neverovatnih žega izgleda kao da je negde pod idealnim uslovima gajena. Situacija je mnogo bolja nego što sam ja očekivala. S obzirom na vremenske prilike i na dužinu mog odsustva, ovo ovde uopšte ne izgleda loše, tako da će biti nešto i za branje. Danas jeste tmurno i čitav dan je bilo kišovito, ali svih ovih nedelja je bilo potpuno suvo i ja sam se pitala kako će ovaj sistem kap po kap i ove cevčice da funkcionišu kada krene voda, s obzirom na to da je i nestajala. I evo, na nekim biljkama se vidi da su blago uvela, ali što se tiče ploda, više sam nego zadovoljna, zaista. S obzirom na oblik i veličinu, ove paprike su viđene za punjenje. Sad već razmišljam da li će to biti punjenje feta sirom, paprikom, bademima, ili ono što mi se čini ipak najizvesnijim, da ću ih napuniti pavlakom. Postupak je više nego jednostavan. Oprane očistim od semena, baš svaku. Očišćene paprike sam prelila vodom i u to ću dodati 2 pune kašike soli. Ovo zvuči stravično, međutim, poenta je upravo da voda bude slana, jer će ove paprike u tome stajati nekoliko dana. Znači, poenta je da paprike omekšaju u ovoj vrsti konzervansa.
Znači, sad sam mirna, mogu polako, kada bude neki radni dan, da odem i da kupim pavlaku, jer je to sledeći sastojak koji će mi biti potreban. Da su ovo somborke, ne bih im dodavala ništa, međutim, kako to nije slučaj, onda ću u ovu vodu ubaciti i 2 ljute paprike. One će da začine i malo i učine čitavu ovu stvar pikantnijom. Znači, tu su 2 ljute papričice i dodat ću i nešto začina, jer se u finalnoj tegli neće naći nikakav začin, a to je u ovom slučaju mirođija. Voda je slana, paprike očišćene, začinjene, sve sam ih okrenula na dole da bi upile ovu slanu tečnost i na ovaj instant način se konzervirale, to jest ostale mi zdrave i sveže. Ovako usoljene paprike mogu danima da stoje, a neophodno je da u slanoj vodi budu bar 3 do 4 dana. Nakon toga sledi ceđenje, sušenje, odnosno punjenje pavlakom. Paprike su odstajale nekoliko dana u slanoj vodi i sada ću ih premestiti da se odsede. U ovom trenutku one su znatno mekše i usput su upile aromu, mirise ovih začina, pa će biti znatno ukusnije kada se napune. Okrećem ih na dole kako bi se ovo fino ispraznilo od viška vode. Za punjenje ću koristiti punomasnu kiselu pavlaku, koju ću, da bih lakše nanosila, najprije da umutim. Dodat ću joj otprilike kašičicu soli. Umućena pavlaka podsjeća na neku kremu od vanile, recimo, i limuna. Sada će to daleko ići jednostavnije. Osim pavlake i paprika, neophodna mi je i posuda u kojoj ću to sve slagati. Odabrala sam staklenu posudu i na dno ću najpre staviti sloj pavlake. A sad onaj najlepši deo, a to je punjenje papričice. Paprike slažem okrenute na gore i tako redom. Upravo zbog širine ovog otvora koristim ovu manju kašiku. Jedan red je složen, neću direktno papriku na papriku, već ću opet, kao kad filujem tortu, dobro nafilovati ovaj prostor između. I slažem i drugi sprat. Baš kao i kod onog donjeg dela, i ovaj ću zamazati filom. Zatvaram. Sada kada je posao obavljen, postoje 2 opcije. Jedna je da ovo odmah stavim u frižider i u tom slučaju će paprika i pavlaka biti blagog ukusa. Međutim, ja volim da to malo rezi, da dobije onako malo dozu kiselosti. I zbog toga ću ovo ostaviti upravo tu, na pultu u kuhinji, a onda nakon 2 dana to premeštam u frižider, gde ću držati dok to ne potrošim. S tim što na svaki od ta 2 dana koristim u jednom trenutku da podignem poklopac, uklonim sa unutrašnjeg dela kapljice vode, kondens koji se bude pojavio, i onda opet to zatvaram i ostavljam, a onda, kako rekoh, to premeštam u frižider, te će ovo moći da stoji i narednih mesec dana, mada mislim da količina nije tolika da može da izdrži 5 do 6 dana.